Pozdrav svima, radimo piramidu. Izračunaj površinu pravilne trostrane piramide koja ima obim osnove 12 decimetara i bočnu ivicu S je jednako 25 cm. Uvek kada radimo zadatke iz geometrije, prvo crtamo skicu. Dakle, crtamo jednu trostranu piramidu. Obeležavamo visinu piramide sa veliko H. Ovo S su nam bočne ivice, sa A obeležavamo osnovnu ivicu. I ovde gde je visina, nacrtaćemo ovako jednu visinu. Ova visina se nalazi u preseku svih visina ovog dole jednakostraničnog trougla, s obzirom da je ovo pravilna trostrana piramida, pa ova dva dela ćemo obeležiti kao RO, dakle ovaj duži deo je RO, a ovaj kraći deo je RU, odnosno poluprečnik opisane i poluprečnik upisane kružnice. Površina piramide se izračunava kao baza plus omotač. Nama je baza jednakostranični trougao, a mi znamo da se površina tog jednakostraničnog trougla izračunava kao a na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Dakle, da bih ja izračunala bazu, odnosno površinu osnove, ja moram da imam osnovnu ivicu a. Ono što mi je dato u zadatku jeste samo obim osnove, dakle obim baze nam je 12 decimetra. Prebacit ćemo to u centimetre, to će biti puta 10, odnosno 120 centimetra. Mi znamo da obim predstavlja zbir dužina svih stranica, a s obzirom da je ovo jednakostranični trougao, imat ćemo 3 puta A je jednako 120, odnosno A će biti 120 podeljeno sa 3 i odavde imam da je A jednako 40 centimetra. Dakle, dobili smo da je osnovna ivica 40 cm. Sad kada imamo ovu ivicu, vraćam se gore i tražim površinu baze. Dakle, a mi je 40, pa će biti 40 na kvadrat korena iz 3 kroz 4. Što je dalje jednako? 4 puta 4 je 16 i dodajemo dve nule. Dakle, imamo 1600 korena iz 3 kroz 4, što je dalje jednako, 16 podeljeno sa 4 je 4, dakle ostaje nam 400 korena iz 3 cm kvadratnih je površina osnove. Sad nam ostaje omotač. Dakle, ovaj omotač se sastoji iz 3 trouglova. Pa ajmo da vidimo kako će to izgledati ako ja preslikam taj trougao. On će dole imati osnovnu ivicu A, ovo je S i ovo je S, dakle bočne ivice su sve jednake. I ono što treba da dodamo, da nacrtamo, to će biti visina H, odnosno to je malo H, odnosno bočna visina. I onda bi površina ovog trougla bila A puta H pa kroz 2. Mi, pošto je ovo trostrana piramida, imamo 3 takva, pa će površina omotača M biti jednako 3 puta A puta H kroz 2. Da bismo izračunali, fali nam ovo malo H. Ajmo da vidimo kako možemo to da nađemo. S obzirom da imamo ovde ovaj trougao, a nama je visina uvek ide pod pravim uglom, S nam je dato, A smo našli, ovaj deo ovde će biti A pola, dakle ovde mogu da iskoristim Pitagorinu teoremu i da uz pomoć tog trougla dobijem malo h. H će biti jednak, odnosno h na kvadrat. Ovdje je hipotenuza s, pa će biti s na kvadrat minus a pola pa na kvadrat. I odavde dobijem da je h na kvadrat jednako. S mi je 25, a pola će biti, a mi je 40, a pola je 20. Dakle, pišemo 20 na kvadrat. I sad imam da je h na kvadrat jednako, 25 na kvadrat je 625, 20 na kvadrat je 400, h na kvadrat će biti, kada ovo oduzmemo, 6 minus 4 je 2, dobijem da je to 225, h će biti koren iz 225, odnosno h će biti 15 cm. Dakle, dobili smo koliko iznosi
bočna visina. Vraćamo se gore u formuli za omotač i odavde sad imamo da je m jednako 3 puta. Dakle, a mi je 40, h mi je 15, pa kroz 2. I m će biti jednako 3 puta, ovo 2 i 40 mogu da skratim, dole ostaje 1, gore ostaje 20, puta 20, puta 15. I m će biti jednako, sve jedno šta ćemo prvo, ajmo prvo ovo 3 puta, 20 puta 15, to će biti 2 puta 15 je 30 i dodajemo 0 i m će biti jednako 900 centimetara kvadratnih. Dakle, dobili smo i omotač. I sad samo da odredimo površinu. Dakle, rekli smo da je P jednako, dakle, baza plus omotač, odnosno P će biti jednako. Mi smo dobili da je baza 400 korena iz 3 plus omotač nam je 900. I sad kad ovako dobijemo, moramo da stavimo u zagradi pa kažemo centimetara kvadratnih ili, dakle, s obzirom da ovo ne može da se sabere zbog ovog puta korena iz 3, dakle, ostaje nam ovako, ili možemo da izvučemo zajedničko ispred zagrade. U ovom slučaju možemo da izvučemo 100 puta, onda ovde ostaje 4 korena iz 3 plus ovde bi ostalo 9 i onda centimetara kvadratnih. I ovo bi bilo rešenje ovog zadatka. To je to, pozdrav!